4.000 su date za cigare. I sada toliko cigara, a nema cigare. 10 cigara. Eto, to je to. Ja ne pušim. Ja ne pušim. Moje drugarice puši. Može li nema kafetin? O tome se radi. Ima neko kafetin? Ja sam dobro. Lune, imaš kafetin? Ja. To pokušavam da kažem. To pokušavam da kažem. Ja, ovaj... Meni na jednom spisku bilo... Stojalo 4 pakle, ali bilo preškabano. Nisam da je preškabano. I onda stavili pored jednu. Ja kupio 4. I ostala mi je viška jedna. Hvala. Ma ništa, bre. Hvala mi, hvala slovo. 300 i nada. Koliko su kukupno cigare bila? 4? Mi smo stavili dva zbog. Meni je crvene, pa plave. I meni je. Cigare su mnogo skupe, ljudi. Ne, ne, za ali bilo je. Bilo je zato daje. Ali nije. Kaj se muslija, ti da se tu učeš neko. Ti realno materijal. Što mi treba da izginemo, ovdje svi, ali? Da, treba si da se poubijemo, što smo se... Što mi treba, kad su nestale cigare, dubati da je ovog čisko? Pa nije to, nego znaš koliko puta nama, mi jedni drugima nismo kupovali. Jednom nisam njima kupio pola stvari reč, nisam ni vidio u pogledima da su ljudi. Nikad, pod na tebe, izvini, pogotovo. Svečno, kad nisam mogao da kupim ništa. Da li je to ludim se mi na očima belo? Mi nismo ništa slavili. Meni njenu čokoladu kupio. I djeta. Kupili smo ove. Kupili smo kilo evo krema. To ćemo. Kako ne znam, ovo ono. Jelena je cijelo... Počela sam se štrecao na sve. Rehabilitaciju cijelo razlupala. Da. TV, kompjuter. Jel daš? Kako je lupao. Sve je padalo, ja čujem niš tu. Sve je padalo. Ne znam šta, samo sam čuo. To je strašno. Preko je Miki malo pre TV. Ne. Zbog kestice mus, pa daću ti šta god želiš, bate, ono fazom, samo nemoj bez veze. Ne, to malo baš lupa. Šta? Malo gde imam sardine, nešto. Dali smo mi meso i ali u toj kesti su bile dve sardine, dve čokolade, napolitanke i dve supe. Ali Mićo, da li si da damo je soba meso i salami? Pa znam, kad je da mi goni, neko taj ko to razumije. Pa, uvek taj neko. Keks je uzeti. Kako ko može to uzeti, ljud? Dve sardine. Pa ja znam da oni za par, zemlja. Dve sardine, dve neke. Pa kako ja mogu da imam, a da tebi uzem? Mislim da je žensko. Bora je uzu slučajno moja šugarepa i došao i vratio. Evo, Bora ovdje otvorio kese, našao dve kese šugarepa. A ko te je jedino pitalo, ti treba nešto? Ja se jedna rekao, ja uvijek kažem, ja uvijek kažem. Ja možemo se svađamo do sutra, ja sam za te po tom pitanju. Šta? Ja imam ti dam jednu tunjevinu, ali isto onu košu ti imaš. Ja sam mislio ti imaš para, pa zato si vratio. Šta kažeš? Ja sam mislio ti imaš para, pa si zato i vratio. Ne, pola. Pa uvek onako. Nek, meni je smiješno bilo, mislim da znam ko je. Ja govorim 6 puta, znaš, ali nisam vidio. Muško ili žensko? Žensko, nisam vidio, ne mogu nešto, kad nisam vidio nešto mogu. Vidio sam ruku u momentu, ali nisam naš, nisam, ja se smijem, ja zbacio palje, smijem se, znaš. Ko? Šta? Što možeš ti sve da znaš? Pa što šapćeš, znači šapćeš, što ti javno. Pa čini šapćeš, znači nešto muljaš. Nisam šta bi. Mića? I šta sam poslije išao tamo onaj, pričao sam na sobom, ja sam joj rekao daž onaj, ustala. Ja sam joj rekao, slušaj, ovaj, šta piš? Možeš ako da budeš realna, ako se neke svađaš, i ako vriježaš, možda bude spremna da će taj tebe da znači, moraš ne možeš.